O, koliko žute hrane. O, a ja imam roze. Ko će da počne? Mike, mogu li ja biti prva, molim te? Super, onda počinjem. Želim prvo da uzmem veliku žvaku Huba-Buba. Izgleda baš dobro. Sad ću da je probam. U stvari, čekajte. Došla mi je ideja. Iseći ću od žvake roze talas. Pogledajte, to je baš slatko. Ukrasit ću tortu okolo. O da, to izgleda divno. Sviđa mi se. A zatim će mi trebati roze čokoladica Ritter Sport. Gde da je stavim? O, tačno. Istopit ću čokoladu. Onda ću moći da napravim čokoladne figurice. Dakle, odseći ću kraj pakovanja i iscediti čokoladu u činiju. Unutra je hladna voda i puno leda. Čokoladne figurice će se odmah zaladiti. Mike, kako ti se čini? Super. Stavit ću čokoladno srce ovde. Treba mi što više srca. O da, odlično mi ide. Pogledaj, imam čak i šećernu vunu. Mike, kako ti se sviđaju moji brkovi? Jao, izgledaš baš smešno. Hvala. Ovom vunom ću napuniti srca i napraviti oblake. O da, baš slatko. A brkovi mogu pojesti. Kako ukusno. Mike, na tebe red. Vrlo rado. Želim da počnem od ovog. To su žute konfete. Baš su dobre. Sigurno će ispasti lepo kad ih sipam na svoj deo torte. O da. Pogledaj. Što je to? Liči na malu krofnu. Baš je mala i slatka. O, došla mi je ideja. Mogu razvaljati krofnu i učiniti je većom. Da, ispalo je baš super. Sviđa mi se. Dakle, stavit ću je na tortu. Ovako. Pogledajte, to liči na cvetiće. Je li to žvaka? Zanimljivo. Sad ću ukrasiti svoju tortu kockama. O da. Jo, nema više ništa. Dobro, probat ću kasnije. Da, probat ćete tortu kad završite da je ukrašavate. Evo nove hrane. Hajde da vidimo šta ste dobili. Hoću ja da počnem ovog puta. Super, počet ću od Fante. Obožavam je. Tako ukusna. Mike, to nije za pijenje? Da, tačno. Dobro, sad ću smisliti nešto. Mike, daj da ti pomognem. Uzmi kalupe u obliku zečeva. Zanimljivo. Čekaj, to nije jestivo. Mike, to ne treba jesti. A vidi, imam frižider. Jesi sada shvatio? Da, tačno. Mogu napraviti led od Fante u obliku zečeva. Da, sipat ću Fantu u kalup. A zatim staviti to u frižider. Tako je. A dok čekam, ukrasit ću tortu ovim bananama. Jo, ne otvara se. Ko je tako zatvorio pakovanje da ne mogu otvoriti? Hvala, Monika. Baš to mi treba. Da, uspelo je. A sad ću izvaditi banane i staviti ih na tortu u obliku cvetića. Super je ispalo. Imam čak i Skittles. Sa njim također mogu ukrasiti tortu. Taman odgovara za moju praćku. Ciljam. Ne. Moraš u tortu, ne u mene. Monika, znam, šalim se. Sad ću pogoditi. Da, pravo u cilj. Ispalo je jako super. Hajde da vidimo kako su moje zeke. Odlično. Dakle, ukrasit ću tortu zečevima. Wow, to izgleda baš lepo. Mike, svaka čast.
Dobro, sad je moje da ukrasim tortu. Počet ću od ovog. To je roze oro. O, izgleda jako lepo. I miris je super. Dakle, stavit ću ga ovdje. Wow, preslatko. A sad mi treba roza marshmallow. Wow, tako mekat, kao oblak. A još će mi trebati roza Nutella. Sipat ću je u kesicu za fil. Savršeno. A sad ću nacrtati slatke face na marshmallowu. To treba raditi pažljivo. Da, odlično mi ide. Jao, to će trajati milion sati. Koliko još da čekam? Već sam se smorio. Eto, završila sam. Ispalo je baš lepo. Mike, kako ti se čini? Mike je zaspao. Okej, sad ću ga naučiti pameti. Nacrtat ću mu čokoladni brkovi. O, da. To će biti baš smiješno. Monika, šta si uradila? Daj mi da vidim. To je zaista smešno. Brkovi nisu samo smešni, već i ukusni. Vidi, to su novi slatkiši. Ovog puta su čak i bolji. Cool. Mogu li ja da počnem? Super. Dakle, uzet ću ove pucketove bombone. Otvaram kesicu. Wow, kako lepo. Jao, sad ću da kinem. Jao. Wow, ispalo je jako lepo. Ups, Mike, izvini. Pazi, Monika. Okej, šta dalje? O, lizalice, izgledaju baš lepo. Dakle, stavit ću ih ovdje. Eto, sve spremno. Moja strana je ukrašena. Mike, šta ti? Hajde. Okej. Treba smisliti nešto zaista dobro. Točno. Imam najbolje bombone Toxic Waste. Sipat ću sve na dasku. A zatim ih treba izmrviti. Da, uradit ću to čekićem. Odlično mi ide. Šta to radiš? Umorio sam se. Hvala, ali šta će mi čekić? Wow, ove bombone su jako kisele. Ali mislim da će biti taman sa slatkom tortom. Ove lizalice ću staviti ovdje. Gotovo. Pogledaj kako je lepa naša torta. Napišite u komentarima da li bi htjeli da je probate. Oho, Mike već želi da proba tortu, ali treba pošteno odlučiti ko će prvi probati. Pobedila je Monika. Da, pobeda je moje. Započinjem degustaciju. Prvo ću probati ovu lizalicu. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, to je prelepo. Ove bombone tako zabavno pucaju na jeziku. Tako neobičan osjećaj. Želim da probam odmah sve lizalice. Mike, šta gledaš? Počni. Dobro, onda ću i ja početi od lizalica. Imam ovdje fil sa kiselom karamelom. Kako kiselo, ali sviđa mi se. Želim još. Drugari, tako ste smešni. Hajde da nastavimo. Šta je dalje na redu? Šta? Hoćete da pojedete ceo sprat torte? Wow! Zavidimo vam. I mi bi rado probali pače vaše torte. O da, prelepo. Pitam se, a kakav će biti drugi sprat? Probajte i recite nam. Ja ću prvo probati. Wow, kako lep roze fil. Oduševljena sam. A evo ga marshmallow. Baš je dobar. Wow. I meni se sviđa. Da. A kakvi su zečevi? Sad ću da probam.
super! I Skittles je dobar. O, da. Roze Oreo je također super. Dakle, hoćemo da probamo posljednji sprat? Naravno. Sad ću odseći pače. O, jedva čekam da probam. Divno. O, a kakva je krofna. Da, prelepa je. Želim da pojedem što više žvake. O, sad ću napraviti balon, vidi. O, ha, odlično. Moj deo je također prelep. Ne sumnjam. O da, znala sam. To je divno. Obožavam roze boju. U ovoj torti je savršeno sve. O, usput i ja imam žvaku. A Mike, hajde da se takmičimo čiji balon će biti veći. To je nerešeno. Kako mala kanta Maltesers. A za koga je tako mala porcija? A kod mene srednja veličina. O, Da, imam veliku kantu Maltesers. To bi trebalo da bude jako ukusno. Jel, Wednesday, imaš mrvicu? Pa šta, to će svakako biti ukusno. Sad ću da probam. Došla mi ideja. Poješću bombone kroz slamku. O da, odlično mi ide. Sve sam pojela. Sad ti, Mike, hajde. da, tačno. Došla mi ideja. Imam u rancu nešto zanimljivo. To je tobogan. Sad ću ga sastaviti i spustiti svoje bombone po njemu. Gotovo. To će biti jako zabavno. Vidjet ćete. Gledajte, ja sam rekao. O, da. A dole ću bombonu čekati ja. Ukusno. Moram pustiti još bombona. Hajde, spuštajte se moje lepe čokoladne kuglice. O, da, ja sam genije. O, to zaista zabavno izgleda. Njom, njom, njom. Želim još i još. O, šta? Nema više? Sve sam pojeo. Enid, jedi sad ti. Dobro, sad ću probati. Ja imam ne samo veliku kantu, nego i bombone veličine moje glave. O, da, ukus je divan. Daj nama malo. Što? Kako da ne? To su moje bombone, a neću vam dati. To nije u redu. Ako Enid neće sama da mi da, oduzet ću joj Maltesers. Treba napraviti rupu u stolu. Uradit ću to uz pomoć vatre. Da, uspela sam. Ejo, a gde su mi bombone? Wednesday? Kako te nije sramota? Izvini, nisam mogla da odolim. O, prvi put vidim cornflakes i mleko za mrave. A kod mene taman. Ali ne sviđa mi se ih boje. A ja sam opet imala najviše sreće. Imam najveće pakovanje cornflakesa i mleko. Mike, počni ti. Vratite mi, to je moje. O, ideja. Pošto sam dobio najmanju porciju, treba je odgovarajući pojesti. Mali stočić, mali tanjir i mala salveta. Otvaram pakovanje i sipam sve u tanjir. Jao, kako slatko. A sad ću dodati mleko. O, da. Jedva čekam da probam. Prelepo. Završio sam. Ko je sad? Wednesday, hajde, kreni. Let's go. Dobro, a već sam pripremila tanjir i kašiku u obliku lopate. Sipat ću cornflakes u tanjir, a zatim dodati mleko. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Nahrani me. Neću da se naprežem. Hajde još. Mamice, kakva je to ruka? To je Stvar, član porodice, ne plaši se. Hvala na pomoći, Stvar, a bilo je ukusno.
Sad možeš skloniti tanjir. Enid? Da, sad ja. Tako sam gladna. Sad ću probati. O, ideja. Treba mi tanjir odgovarajuće veličine. I znam gdje ga mogu naći. O, da. Ovo je moj novi bazen. Ovdje ću sipati mlijeko i dodati cornflakes. Wow, kako moćno! Neverovatno! Ispunit ću svoju maštu i skupat ću se u cornflakesu. O, kako prija! Blago meni! O, za malo da zaboravim na patkicu. Super! A sada mogu početi da jedem. O, prelepo! Nije li to krofna? Zašto je tako mala? A ja imam lepu srednju krofnu. Svaki dan jedem takve. A kod mene je ogromna krofna. Nikad nisam video takve. Jedva čekam da probam. Wednesday, imaš najmanju hranu. Wednesday, ne plaši ga? Nisam ni htjela, ali drago mi što sam uspjela. Moram stisnuti krofnu. Da, tako je postala veća. Gledajte, sad je mogu pojesti. Kako ukusno. Tako sam gladna. To je to. Sad je red na Enid. Da. O, došla mi ideja. Gledajte mi usne. Spremna sam da vas izljubim. Počni od mene, Enid. Aj, šta ti je? Drugari smo. Ja, ovi dečaci. Dobro, probat ću sama svoje usne. Ekstra su. Vreme je da probam i samu krofnu. Kako je mekana. O, topi se ustima. Ekstra. Maj, sad ti. Konačno, toliko dugo sam čekao to. O, krofna je tako velika, neće biti lako pojesti je. Ovdje treba veća salveta. Izvini, Wednesday. Dakle, počet ću da jedem. Odseći ću sebi mali komad. O, to je prelepo. Devojke, neću skoro završiti. Neću da žurim, uživat ću u svakom komadu. Prelepo. Jao, umorio sam se. Ali neću se zaustaviti. Nastavit ću da jedem. Ostalo je još malo. Jesi završio da jedeš, Mike? O, čestitamo ti. Ni prošlo ni 100 godina. I meni je drago. To su bili najlepši 80 godina u mom životu. Kakve su to dugmići? Nemam pojma. Onda ću ja prvo pritisnuti. Jel mogu? Šta se desilo? Vidi. Wow, šta je to? Ovo liči na vrlo malu čokoladicu. To je mala Milka, preslatko. Čak mi je žao da jedem to, ali ipak ću probati. O, da, čokolada ne može biti ružna. Šteta što nema više. Želim još, hajde. Izvinite, ali sad je moj red. Pritiskam. Što ste se uplašili? To je samo čokolada. Već imam plan kako da je pojedem. Sad ću napraviti nešto uz pomoć noža. Sad čekajte. Sad ću spojiti detalje i... gotovo. Gledajte, sad imam čokoladni kovčeg. Kako vam se čini? To je ukusno i lepo. Moj najlepši san. O, da. Ukus je divan. Sviđa mi se. Mike, brzo pritisni dugme. Hajde. Dobro, sad ću. Gdje je moj čokolada? Ne vidim ništa. Čokolada mora biti ogromna. Sigurno ćemo je primetiti. Vidim je. Ubit će nas. Za nekoliko sekundi zemlja će se sudariti sa velikom čokoladom. Niko ne zna kako zaustaviti to. O ne, gubimo signal. Let's go! Enid, vadi fen. Pokušat ćemo da istopimo čokoladu. Pomoći ću vam. Moj bacač plamena će to brže uraditi.
Da, uspelo je. A sad nam treba kišobran. O, zaista je krenula čokoladna kiša. Cool. Ukusno. Da, to je prelepo.